Aj sad ponovo dobro večer svima, pošto nisam stigao. Dobro. Ja sam došao da vidim osmeha, posle toga ćemo vidjeti kako će biti. Šta očekujete? Šta je stiglo sa 86 biračkih mesta? Kao sve znanje. Rezultate koji se tiču samo procenta, ali izlazi rano da damo neku procenu, ali kažem... Šta ste sanjali? Jeste u parlamentu? Ja sam siguran da će Pokret rođenja za Pirot da uđe u lokalni parlament i u novi saziv lokalne skupštine, ali evo, da sačekamo još koje vreme i onda da znamo konačne rezultate. Ništa neću kažem šta vam želim, ali će neko od novinara doći kad sve bude jasno. Evo ovako, neka bude ovaj osmeh makar. Želim šta mi želimo. Želim. To nisam rekao, živim. Ne sam ništa da kažem. Ćao. Sve najbolje. Dobro večer. Kažu dobro raspoloženje, ali ima dobro raspoloženje. Još nismo li krenuli? Dobro, ali ako nema dobro raspoloženje, nema onda ni nada. A vi ste neka prebroje, pa mi je. Dame, šta očekujete? Pobeda! Stari Vuk. Politički. Šta kaže? Biće dobro. Evo vam pobeža. Biće dobro. Biće dobro. A šta znači to dobro? Bar 8 do 10 odbornika. Malo. Šta kažete vi? Više. Pobeda, čista pobeda. Čista pobeda? Preko 20. Kao zvezda u futbolu. Kao partizan. Vas dve? Šta ste se učutili? Vidjet ćemo. Ok, srećno.